Jel si dalje zauzet? Jel si dalje da, da, zauzet sam, da. Samo da mi ostave na miru. Imam svoju devojku i ne zanima me ništa. Jel te zovu devojke? Jel pišu? Jel... Vidjela si. Jao, ja sam vidjela, ali reci gledalacima. Ne, ne, ne. Zovu i pišu i svašta nešto. I šalju slike i snimke, svašta tu nešto. Da. Kako ona reaguje na to? Pa da, ona zna da sam ja, što bi se reklo, učesnik show biznisa, ali ja nemam ništa to, ja nikad nisam ušao u elitu, niti bilo šta. Ja samo evo dođem da zastupam svoju ćerku ovdje kod vas u prelepom studiju. Ja uvijek sam, ja podržam Pink televiziju i volim i tako da u njima sve najlepše. A ili smetaju te neke ponude koje ti stalno dobiješ, pa i ti prilasti kada izađeš, je ljubomorena? Evo, juče sam bio baš na toj strani, bio sam u Bijeljini, sedimo i dve devojke, ja, Taki Marinković, prilaze, grle me, ljubi, ona gleda, baš nije neki put prije. Pred njom? Da, pred njom. Šta ona kaže? Pa kaže, ko ste ove? Ja sam Takijeva devojka. Pa kaže, ko ste ove, crve, nikad još o to nisam vidio. Kaže, one vole Maju Marinković, ne vole mene.